koje se izgovaraju: Gospode, vladiko života moga, duh praznosti, uninija, dugonačalija i gostoljubija ne daš mi. Duše celomudrija, smirelomudrija, trpljenje i ljubve, davi mi rabu tvojemu. Jevi, Gospodi, caru, davi mi zreti moja pregrešenija i ne osuždati brata mojego, jako blagoslove njesivo veki. Amin. Dakle, molitva svetog Jefrema Sirina sama po sebi govori da je ovo poprište kada trebamo da se usamljujemo i da razmišljamo šta je to u nama uzvišenost, a šta je to u nama ništavnost. Ta uzvišenost, braćo i sestre, to je blagodatni dar koji apostol Pavle u svojoj poslanici govori i to je ono što ne možemo da se pohvalimo kao svoje, nego što nam je od Boga dato. A ništavnost, to je upravo ono što nas udaljuje od Boga, ono što nas čini žalosnim, otištenim, duševnim. Premda duševno stanje može da bude dobro, a može da bude loše, ali kada je u pitanju ništavnost, onda znači loše. A ako ima duhovnosti, onda ima. Dakle, današnji savremeni čovek, čak i koji ide u crkvu, često šuškava svoju savest da je pročitao ovu ili onu knjigu, upoznao ovoga ili onoga igumana ili igumaniju i evo kako u tabeli po učenju svetih otaca izgledaju ljudi i u očim i u Božjim očima, oni koji umom i zaključkom svojim donose zaključak o nečemu, to su još uvek ljudi koji su u neznanju, dok samo oni koji bezazleno, ne tražeći ništa od Boga, no molitvama kucaju u dveri milosrđa Bože shodno njegovoj volji i kad on hoće dobijaju otkrivenje od svetih nebesa. Takvi su nazvani deca svetlosti. Tako da ne mislite ovi koji su prozorljivi starci da oni to mogu odmah i kad mi hoćemo. To im se daje upravo shodno božanskoj volji kad Bog hoće i za koga hoće. I to ne biva po pravilu da mora kad odemo da nam kaže. On će reći iz svoga iskustva. Veliki podvižnik atonski starac Siluan je rekao da ako ideš iskreno duhovniku i koliko si iskren, toliko i dobijaš od Boga preko duhovnika iskren odgovor. Ako si već u startu proračunao, računđija si, jer znaš da ti nešto neće blagosloviti, takav ćeš i odgovor dobiti. Ono prvo što ti kaže, to je lično, to je baš od Boga, ako si bio iskren. A ako nisi zadovoljan tim odgovorom, onda je sledeće od njega samoga čoveka po njegovom sopstvenom iskustvu. Ako opet nisi zadovoljan tim odgovorom, jesi očekivao nešto sasvim drugo da aminuje ono što si ti sam konstruisao, onda biva, nažalost, od đavola zakazano. I zato u duhovnom životu mi ne napredujemo. Zato što iznuđujemo od duhovnika ono što mi želimo, onako kako mi razumemo Carstvo Božje i Sveto Evanđelje. I zato i biva da se oni koji rukovode jednog momenta nađu i ispod samih svojih duhovnih čeda. Zato što ne mogu da nose taj teret. Šta kaže veliki podvižnik u prošlom veku prepodobni Jovan Krstjanin? 50% mi nosimo sami sebe, a 50% svoju pastu. A pastva neće da se kaje. Misli da je dovoljno to što je otišao i ispovedio se, za razliku od drugih koji uopšte ni ne znaju šta je ispovest. I eventualno ako je pročitao molitvu pred pričešće, a to što se nije sa svima izmirio. Znate li vi da liturgiju danas ne bi mogli da počnemo? Jer prva rečenica za sveštenoslужitelja važi, a to i samim tim i za njegovu pastu, jer ako je on pastir, a mi, dakle, ovčice, ne u bukvalnom smislu da vređemo jedan drugome, nego simbolički, ja sam pastir dobri, a pastira dobrog slušaju njegova ovca, to je Gospod i mi sami kao te razumne ovce. Dakle,
onda bi trebalo to da važi i za njih. Prva rečenica piše, apsolutno doslovce ovako, na crkveno-slovenskom jeziku, prevešćuje na srpskom. Ako se nisi sa svima izmirio, ne možeš služiti svetu liturgiju. To znači da ne možete ni da se pričestite, da se sjedinite s Bogom. Morate da nađete u srcu svome načine. A to ćete učiniti najlakše kad kažete ispred ikone, koliko god da me uvredio, koliko god da je ovo sad kao planina veliko i nerešivo u mom umu, tebe radi Gospode koji si pretrpeo strašna stradanja, krst za ceo svet i raširio svoje ruke da bi pokazao da si ti Otac naš. Dakle, glava, noge, ruke, sve govore da je došao za ceo svet i za istok, i za zapad, i za sever, i za jug. I zato ga prizivamo molitvama Oče naš, a ne Oče moj ili tvoj. Nema toga. Moramo da nađemo načina kako ćemo svakoga da opravdamo, jer je pisano kako merom merite, merit će vam se. Kakvim sudom sudite, sudit će vam se. To je ono najvažnije, koje ako tako budemo gledali svoj duhovni život posle pričešća će nam biti lako. Dobijat ćemo snagu da idemo dalje, da bolje razmišljamo, da dublje razmišljamo i da ne postupamo brzopleto i da posle patimo zato što smo, eto tako, molili smo se Bogu, a došlo je iskušenje. Nemojte nikad verovati svom srcu dokle ga dobro ne očistite. Eto, dešavalo se i po pustinjama. Po pustinjama. Dakle, gdje su bili pustinjanci, evo mi imamo ovdje Petrošku oblast, možete da vidite puno ruina, Namasija, Sveta Marina, tamo obnovljeni Sisevac. Tu su živeli Sinaji, askete ljudi, koji su bukvalno ko zna koliko molitava dnevno uznosili Bogu. Pa se dešavalo da i neko od njih samo jednu misao koju je držao u sebi, a bila je negativna, hvala ti Bože što nisam kao oni u svetu koji se greše. I dođeš umjesto anđeli za njegovu dušu, a 40 godina se postio, kad ga vidite senka od života. Umjesto da dođu anđeli po dušu, dođoše demoni. Samo zbog jedne misli, hvala ti što nisam kao oni u svetu što greše. Samim tim, ovo kada govorim, ne govorim sve da bi daleko bilo vas nešto uvredio koji dolazite u svet, nego da samo znate da pazimo na vreme jer su dani zli, ohladnela je ljubav, to se svuda vidi. Svi imamo sada društvene mreže, u Indoneziji proradio vulkan, u Americi 25 miliona ljudi je sada pod vodom. U Rio de Janeiro zbog one satanske, da kažem, napasti koji su učinjeni na karnevalu od 14. do 25. februara, dobili su isto to. Zemljotres ne prestaje, 6. pečat se otvorio. Gotove, ne možemo više da pričamo, to su druga pokolenja. Nisu pokolenja, mi smo ti. A znate kako znamo po tome? Zato što je za života veliki podvižnik Ruske pravoslavne crkve, svi ga znamo i veoma nam drag baćuška Serafim Sarovski sveti je rekao, ne moja, ali sljedeća generacija će doživjeti Antikristovo vreme. Koliko je jedna generacija? Život jednog čovjeka. I nemojte da se varate da su ovo dani kad možemo da planiramo nešto. I šta piše tamo za planiranje? Ženjaku se udavahu, rađahu i dođe Gospod. Baš to ušuškavanje, neka, to će biti. Važno je da mi, naravno mi monasi nećemo se baviti time, ali ćemo pokajanjem čekati Gospoda. Kao što i kaže pesma, mi čekamo Hrista, a ne bolje vrijeme. Ali svi smo svedoci da će, evo, ustalo je carstvo na carstvo, brat na brata u Ukrajini. Našlo je đavo načine kako da ih posvađa. Za zemaljsko, od blatnjave zemlje, od aršina, kako kaže vladika Nikolaj u nebesnoj liturgiji. Apsolutno to. Samo kad se čovjek skloni sa strane i kad sagledava to, on nije pristrasan, nekako vidi bolje kad se dvoje biju, ko je prvi počeo i kako je počeo. Naravno, otkriće se sve, nema ništa što se neće doznati. Ima i ona stara, zakla se zemlja raju da se tajne sve doznaju.
sada se već vidi da je sve ovo protiv pravoslavlja. Zašto? Pravoslavlje ne znači prava vera, nego način na koji se slavi Bog. I tu je istina. I istina, braći i sestre, ne traži čovjek. Sveti Ambrosije Mediolanski kaže da istina dođe kod tebe i zakuca na tvoju dušu, na tvoje biće i kaže otvori mi da vidim da li imam mesta u tebi. Istina je sam Hristos. I onda naravno kad uđe unutra, on onda ono što nije podobno njemu, jer ne može ni da izdrži kroz njega, on mora da izađe napolje. I zato se dešava kad čovjek krene u veru, da mora mnogo toga da menja. Hteo bi on da spoji ono staro i novo, da je, jer pati još uvek od toga šta će reći ljudi. Ali to bi isto ličilo kao kad idete u goste i svi sednu na jednu stolicu, a vi kažete meni dve. I sednete pola jednom polukom, da se tako izrazim, na jednu, drugu, na drugo, ljudi se čude i krste i kažu šta je ovo. Ne može jedno i drugo. Ne može se Bogu služiti mamonu u isto vreme. I šta se dalje dešava? Dešava se, kreneš u crkvu, našao si duhovnika, savjetnika, na čelu ti ništa ne piše, a oni, šta je to? Nešto si se promenio. Više se ne šališ. Izbjegavaš nas. Mi bi htjeli da budeš onako kao što si bio pre. I kad proveri čovjek šta je to ono što si bio pre, da se šale, da psuju, da puše, da piju, da banče, da menjaju dan za noć. I naravno da to čovjek ne može da izdrži u svom telu, pogotovo onog momenta, malo pre smo rekli, blagodatni dar, uzvišenost. Kad te Bog poseti, on te poziva. Nije te pozvao bilo ko, pa da možeš da mu se otkažeš, nego on koji je direktor vaseljenja. On koji je iznad sudije, svakog sudije zemaljskog, koji će svi morati njemu da odgovaraju kako su u parnicama sudjeli. On koji je gospodar svih ovih koji sada zamlaćuju čitav narod dok se oni uživaju na ona dva ostrava gde u bludu ne znaju šta će, grcaju, dok narod zavađuju i dnevno koliko ko zna njih u Ukrajini, evo sad trenutno, odlaze nespremni pred Boga i Gospoda. Neispoveđeni, nepričešćeni, sa ko zna kolikim gnjevom u sebi protiv onoga drugoga. A tamo lepo piše, ne ubi. U ovoj čitavoj priči, ako bi gledali nepristrasno, nije ovo Bogu ugodno. Uopšte nije Bogu ugodno. To smo svi osjetili na prošli Vaskrs. Nismo osjetili onu belinu i svetlinu, jer nam deo crkve krvari. Prihvatili smo i nju, drugu veru. Pokvarili se pravoslavni i prihvatili ono što je sa zapada, ono što već vekovima odumire i ne može da se održi. I naravno da se molimo za onu pravovernu stranu koja želi ono malo da sačuva što je ostalo tamo. I da se ne proširi, ali vidimo da je stara Spajse bio u pravu. Kad Hagia Sofia, Sveta Sofija postane džamije, kad zemljotres bude u Turskoj, bio je, kad skinu Erdogana sa vlasti, kad se zatvori Bosfor, počinje najveći vatromet, svih vatrometa što je ikad bio na zemlji. Božji sud počinje od Božje kuće. Kad se pravednik jedva spašava, gdje će se naći grešnik? Evo gledamo svojim očima. Sve to što smo učinili godinama i navikli se na te običaje, sami nas kažnjavaju. I zato Hristos i kaže, ili će vas vaša dobra dela nagraditi, ili će vas vaša zla dela osuditi. Vidjet ćemo mi Srbi kako ćemo mi dijagnozu dobiti i šta će nas naći. Ja mislim pravoslavni imaju jedan deo smelosti pred Bogom, ali kad oni greše, kako piše u knjizi Care Zavet od vladike Nikolaja, toga više vređa nego oni koji ne znaju za njega. A ako oni ovako prolaze, kako ćemo proći mi? Kaže, lakše mu je da gleda kad čine grehe nekršteni jer ne znaju. Ali kad kršteni i koji znaju sve,
čine grehe, onda on dopušta da ih ni kršteni tuga. To je strašno. Ovo sam rekao da bi krenuli malo da razmišljamo. Bez obzira što je danas povod bio da dođemo da se sjedinimo sa Bogom. Ali mislite da ovo nas ovde koji smo u hramu više voli nego oni koji sada tamo stradaju? Ne. I njihovi anđeli čuvari plaču i kukaju. I Gospod se tamo žalosti, Majka Božja. No se nadam da onaj koji je to video u prošlom veku, 70 i neke godine, da će to trajati 3 godine zaista toliko i prestati i da će da konačno shvate na kojoj je strani istina. Premda i ta istina je, da kažem, počela da rđa u Rusiji i ona treba da se očisti, da se ispolira i da se pokaje i onda tek pravoslavni car i sve ono ostalo što je opisano tamo. Dalje nećemo da pričamo gdje smo došli da proslavljamo cara slave. Dakle, mi čekamo Hrista, a ne bolje vreme. Ali ćemo ga čekati u pokajanju. U mojoj ruci je jedan savremeni čovek koji svakodnevno greši. Ispisani su gresi koji, nažalost, ovdje ih nisu svi nabrojani, ima ih mnogo više. Trebamo da se pričestimo. Nadam se da znate kako izgleda priprema za pričešće, da trebamo da postimo, da u te dane ne bludničimo, da u te dane se ne opijamo, da ne idemo na kakve proslave, nego da razmišljamo o sebi i o svome životu i o tome kako ćemo da umirimo i da smirimo i da operemo svoju dušu. Oni koji poste samo 1 nedelju ili čak 2, prvu i zadnju, to bi bilo kao kad bi hteli da postavimo jedan most između zemlje i neba, da se približimo Bogu i samo postavimo stubove. Ali mosta nema. I takve vidimo na Vaskrs kao da su oprana kesa na žici koja se suši. Još nije to kako treba. A oni koji ceo post izdrže, pogotovo koji nisu nikad postili, ali su i nekako izdržali, i Bog vidi njihov napor, kako god da su postili, ali nisu se omrsili, nagradit će ih. Oni koji su već duže godina u tome, oni će sigurno strožije, jer znate da ovo najsvetiji post, a vidi se koliko je sveti post, koliko baš za vreme tog posta imamo pojačana iskušenja. I ne ovdje samo, nego i uopšte u svetu, jer smo i mi deo sveta. Verujte mi, kada budemo izašli pred Gospodom, a to će se sve desiti u onoj dolini od Jerusalima, svojim očima sam vidio gde će biti strašni sud. I to svako od vas može da vidi, jer to je mesto gde je prvog čoveka stvorio, gde se pojavio Melhisede, gde se pojavio Sin Božji i gde će doći drugi put, jer je to tu mesto i gde su anđeli potvrdili šta gledate ovoga Isusa, tako kako je otišao, tako će i doći. Apsolutno tu i sve će pozvati i reći: odite blagosloveni, oni naravno koji budu se trudili, i oni koji se ne budu trudili, idite od mene, ne poznajte se. Vi ste hteli da znate za mene, i za moje reči, i za moje zapovesti, sve ste to odlagali onim đavoljim kalendarom, a to je neka, ima vremena, pokajat ću se na kraju. Evo vidiš ovaj na kraju kako je. Ne, mi ne znamo za svakog od nas, jer svaki čovjek je unikat. Dakle, ličnost za sebe. Dakle, Bog svakome daje od nas ličan odnos sa njim da imamo. I prema tom karakteru i prema našim vrednostima koje su nama, tako će s nama i da postupi. To ne znači ako tebi da ili tebi blagoslov jedan, da to važi i za nju i za njega. Ne, za njih važi posebno. Prvo ću da čujem šta ima kod njih i kako žive, pa onda ću da im kažem. A ne kako moje brate, dao si onome, pa onda njega više voliš nego mene što ne bi meni dao. Tebi ne. Za tebe treba stroži ili blaži, zavisi. I nadam se da ste već iz ovih reči negde naslutili šta znači duhovni život. Dakle, pažnja nad sobom. Pažnja nad sobom, bar zato što to što dobiješ u crkvi i što čuješ, to ti je reč Božja.
Moraš da se uljutiš jednom i za nešto. I ne možeš za svakog. I za ovoga oca što je rekao, i za onoga, i za trećeg, i za četvrtog. To kad čitaš knjige, da primaš saznanje šta je ko rekao. Ali ti ljudi su na različita mesta i u različitim okolnostima bili i najčešće prepričavaju svoje iskustva kako su oni došli do Hrista, što ne znači da je to tvoja mera. Čemu onda sveštenstvo? Ako ne, da ti kaže o tvojoj meri. Ja vas molim da, koji ste danas rešili, da se pričestite i želite da se malo ispovedimo ovako grupno kako su to činili veliki svetitelji, jedan od njih je i moj imenjak, Sveti Jovan Kroštanski, koji je mnogo duže to nego ja činio, čak je znao da završi liturgiju popodne u 2 sata. Znao i da se obraća Isusu Hristu kada osjeti da tu ima naroda koji se ne kaje, koji će samo da prizna kao lopov. Znate kako lopov prizna, pa ako mu ne prete zatvorom, on ide i dalje to čini. A ako mu priprete, onda on, naravno, poneki se od njih promeni. Ispovedam se Gospodu Bogu moj, pred ovim svetim oltarom i u njemu samoga tela i krvi Gospoda Boga, spasa našega Isusa Hrista. Grešio sam mnogo. Na prvom mestu neblagodarnost Bogu za njegove bezbrojne dobrote u mom životu od najranije mladosti do današnjeg dana. Greših gordošću svake vrste. U sebi primećujem visoko mišljenje, ponositost, samopouzdanje. Često veličam sebe dok mi drugi ne skrene pažnju, a onda se ljutim na takvoga, izbjegavam ga, da me ne voli ili ne razume. A zapravo, kad to isto što ja činim, primetim kod drugoga i meni bode oči i uši. Slavoljubim sam, častoljubiv sam, čašćavam ljude da bi mi još više uzvratili i da bi me više volili i poštovali. Iako znam o savesti, evanđeljskoj zapovesti, da sve što činimo, trebamo da činimo u slavu Božju, a onda biva na spasenje naše. Samoljubiv sam, zavidan na nečije znanje, imanje, izgled, uspeh, gnevan sam, razdražljiv i nezadovoljan na Boga, na život i sve što me okružuje. Često zatičem sebe da su mi svi krivi, samo po najmanje vidim sebe. Zlopamtljiv sam, teško opraštam. Nemam reč utehe, ne mogu da sastradavam sa drugima, u takvome stanju, gdje sam nemilosrdan prema drugima, naročito prema grešnicima, iako znam da sam još pun nedostataka, zavrline, len za molitvu, len za rad, nevoljno pomažem oni koji me poteraju, a nudim se kad ne kažem. Malodušan sam, predavam se često čamoti, bolje reći očaju. U tom očaju sve izgleda da nema izgleda za bolje. Povlačim se u sebi, ne želim nikog da vidim, da ne čujem, praznoslovim punom. Kad sam u društvu, pravim se važan, neprilično se smejem i kad bi me neko snimio, pokazao, ja bih rekao, to zaista ne izgleda dobro, a ponajmanje za pravoslavnog hrišćanina. Izgovaram ružne reči,
sramotne psovke. Bilo je to u životu kada sam psovao i Boga, i Bogorodicu, i svetitelje, ili sunce, lebac, lep i slične stvari. Ili terao nekoga do đavola, ili u bestraga. I raznorazne psovke koje se teško ovdje mogu sreći. Pakosne reči. Na pošto toto, na uvredu, još većom uvredom uzvrati. Na ljude, najbliže, čak i ukućane, gdje sam dizao ruku, pretio, jedno vreme nisam pričao ili smo začutali. Ubio sam životinje, brzom vožnjom automobila, na kolovozu ili motora, ili iz čistoga ćefa, iz puške, vravce, kučiće, mačke, domaće životinje, ili sam išao u lov u nedelju, kada zapravo se služi sveta liturgija i grijeh je ići tada. Lomio sam stvari, izgovarao se da nisam ja to učinio, prebacivao na drugoga, pogotovo kad on nije tu i tako lagao. Osuđivao, ogovarao, prepričavao, da i na društvenim mrežama iznosio polu istine, neproverene stvari, zbunjivao ljude, ko zna koliko njih požalostio i sklonio sa puta spasenja. Roptao sam i na život, i na ljude, samovoljan bio, neposlušan roditeljima, u školi, pretpostavljenima i na poslu, zaboravan, kletvom, krađom, svađom, uvlačio u svađu one koji nisu imali nameru uopšte tog dana da se svađaju i da iznose neku pravdu. Kad sam vidio šta sam uradio, je zbog poverenja koje imaju zbog mene i njih navedo na greh. Mnogo sam spavao, prejedao se, popijao, slastoljubiv bio, neuzdržan, osobitom ljubavlju prema zemljim stvarima. Maštao sam o nekom materializmu, komforu, premda znam, dok ne zavrnem rukave i dobro se potrudim, ne mogu ostvariti ono što se samo poštenjem i sopstvenim znojem zadobija. Prostoljubiv sam, vičem, drzak sam, vraćam na zlo još većim zlim. Iako znam da se samo lepim rečima gvozdena vrata otvaraju i da se samo tako može dobrim ponašanjem vremenom neko popraviti. Nepažljiv sam, brzoplet, donosim raznorazne zaključke pogrešne o ljudima, predrasude, šta je ko i kako radi. I prema takvima sam grub, ravnodušan, ogorčen, a očekujem od Boga da isto te stvari koje oni čine, kako se obrati, da mi momentalno oprosti. Ukoravam, lažem, snosim poluistinu, grdim bližnje, odsmekujem se, unosim u lice, svetim osvetom, batinama, sudom, da ću ga prijaviti, slično, sablažnjavam svojim izgledom i svojim ponašanjem ljude, prisluškujem, znatiženo se raspitujem, slušam grešne, slušam pogrešne, bludne razgovore, koćem se, smejem, dajem podršku takvima,
iako znam da je to ono što najviše mrzi Gospodu. O drugom zlom mislim i govorim pogrešno. Dešavalo se da pogrešno posavetujem. Primao sam bludne misli i imao takva dela. U vezama ili u braku vršio preljube. Slao poruke, uvarao se i druge sputavao sa puta spasenja, a i sebe u tamna dela i raznorazne nemorale uveo i ogrešio se da često u toku dana ili u životu kad nešto vidim slično, odmah mi se vrati čitav taj film i period i shvatam da se nisam pokajao, da sam još uvek tjelesan čovek koji se ne sprema valjano za carstvo Božje i da u meni nema poštenja. Ne idem redovno na bogosluženje. Zakašnjem namar i ščekujem kraj. Besede su mi teške i nerealne. Iako znam da sve što biva u crkvi biva sa Božjim blagoslovom. Možda je za nekoga to dan spasenja, a ja to osuđujem i ne razmišljam o domostroju spasenja ljudi. Ne stojim sa strahom na bogosluženju, često lutam očima, raspravljam se o sebi i razmišljam o sasvim nečim drugim. Iako sam došao da razgovaram sa Bogom i da se kajem i da se pohvalim za ono što mi je pomogao da ostvarim. Ne ispovedam redovno greke svoje greke. Koliko sam puta samo otišao, a imao sam aferu u kući ili na poslu, ili sa prijateljima gdje smo se posvađali, svašta nešto grešno, nedolično ljudima, a kamoli hrišćanima izrekli. I nisam se pokajao za to. Iako sam se posle osjećao kao licemer, odvanjali su reči nakon pričešća, ja sam prelazio preko toga i spaljivao svoj savest. Zato danas to ispovedam za svo to nečisto mišljenje i gledanje muškog i ženskog sveta, premda znam da su sve to moja braća i sestre po Hristu. Strastnim dodirom do sebe i drugih i tako pričešćujući se bez ispravljanja svoga života u Božjim zapovestima. Tetovirat se, drog sam pušenja, cigareta, alkohola, probao drogu ili jedno vreme uzimao, gramzir bio, poželao tuđe i svim mojim gresima, kako duševnim, tako i telesnim. Za sve ove grehe, premda ih sigurno ima još, ne mogu da ih se setim, u taštini života, priznajem pred Bogom, pred Bogom časni oči. Nikoga ne krivim i ovo je dovoljno da me osudi, zato ga molim, uvrede mi nanesene od bližnjeg moga, njega radi opraštenja, Hrista radi nikog u srcu ne mrzim, da mi pomogne da se potrudim da više i koliko ne grešim. Oprosti mi Bože, i časti Oče, razreši me od ovih grešova, pomoli se Bogu da mi oprosti, da me pomile grešno na slugu svoga, recite i stavite ovako ruku.